Način polaganja završnog ispita osmaka je isti, ali pod potpuno drugačijim uslovima nego ranije zbog epidemije virusa korona. Prvog dana polagali su testi srpskog, odnosno maternjeg jezika. Nije bilo toliko teško, mislim, može da se uradi, a taj sam test nije bio toliko težak. Šta očekuješ od sutrašnjeg testa iz matematike, pa onda i kombinovani test? Pa što se tiče matematike, ja sam od uvek to znala i ne brinem se toliko. Što se tiče kombinovanog, to već zavisi od pitanja šta će da bude. Bilo je dobro, neću ništa da ureknem još, pošto imamo još dva testa do kraja završenog ispita, ali mislim da bi trebalo da prođe sve kako treba. U školama su poštovane sve mere prevencije po uputstvima ministarstva, od ulaska u školu do broja učenika u jednoj učionici. U jednoj učionici, po propisu, najviše je moglo da bude 9 učenika sa distancom koja je najmanje 2 metra između učenika. Postoji po stručnom uputstvu tačno pravilo gde učenik sme da sedi, šta treba da se od pravila da bi učenik uopšte mogao da uđe u učionicu ispoštuje. Učenicima je merena temperatura, učenici su došli sa maskama, bili su jako odgovorni, tu zahvaljujem i roditeljima koji su pokazali odličnu svest o tome šta treba i kako treba uraditi. Nastavnici su bili prisutni kao podrška učenicima, bilo je 2 dežurna nastavnika u učionici, na hodniku je bio dežurni nastavnik. Tokom polaganja prvog od 3 testa nije bilo problema u školama u okrugu, kaže predsednica okružne upisne komisije. Od 688 učenika koliko je u bazi prijavljeno, ispitu je pristupilo 685 učenika. U čitavom vašem gradu 439 učenika je pristupilo ispitu, tako da smo vrlo zadovoljni današnjom situacijom, očekujemo da će i sutra proteći bez ikakvih problema. Testi srpskog jezika u okrugu nisu polagala 3 učenika koji to mogu da učine, dodaje Živanovićeva, u avgustovskom roku.